Cipka, gde si, šta radiš, grmiš, jel sve na svom mjestu? Malo pre sam te pitao. Pa jesi proverio? Ako si proverio, onda je sve tu i na svom mjestu. Kako si? Super, evo, trudim se da budem dobro, da budem onako kako izgledam, lepo se osjećam. Sviđa mi se ono u ogledalu šta vidim, kako si ti? Super sam, a vidim da je izašla tvoja nova pesma o kojoj svi pričaju, komentare pljušte, prošla je preko pola miliona pregleda. Jeste. Da, šta ti sad kažeš, kakve su tvoje ovacije? Pa ja nemam ništa specijalno da kažem vezano za to, sem da mi se pesma dopala na prvo slušanje, zato sam je i snimila. Sve ostalo je na publici, ljudi da li će da zavole, da li neće, to je na njima. Publika je tu da napravi hit ili ne, ja sam svoje odradila, prema tome mirna sam u tom smislu. Kakav je tvoj osjećaj, hoće biti hit ili ne? Pa ne znam, nešto ne vodim se svojim osjećajima, za svaku sam mislila da će biti hit jer je svaka moja i svaka mi se dopada na svoj način, tako da prepuštam to ljudima, ja ću konstantno da snimam, tako sam odlučila. Snimat ću pesme na svaka 2, 3, 4 mjeseca, ne znam sad nije tačno, ali bit ću vredna u tom smislu i uvijek ću publiku da obradujem nekim novim pesmama, kaverima, a na njima je da, na njima je sud. Znači, radi se, zarađuje se, para se ima? Ima se, može se. Dobre. U pesmi ti si ljubavnica, jel' tako? Ne. Ne. Druga ne, žena, prva dama. U pesmi sam ja samo pevačica, ako niste primetili. U pesmi se zapravo radi o pevačici, jer kaže lepo, slušao bi mene, ti slušao do zore, a ja kao i svaka pevačica pojavim se i ne, više me nema, više me ne nađeš nigde, jer danas sam tamo, sutra sam ovamo. Tako da evo, nikome to nije pitao i hvala ti na pitanju, da razjasnim, znači u pesmi se radi o pevačici, koja naravno nije ljubavnica, nego eto, neko se zaljubio u nju i ona to tako evo, priznaje javno i to je to. Čekaj, šta se dešava privatno na svirkama, je li ima tih koji bi da te gledaju svako večer? Pa naravno, mislim uvijek mi priđu muškarci, pohvale mi izgled i kažu mi neku lepu reč, tako da ima ih uvijek. Mislim, svi mi volimo da vidimo lepo, da li je to lep muškarac, lepa žena, svi mi volimo lepo. Ja sam čitao malo komentare, kažu skinula se cipka. Pa je to nešto novo? Zar je to nešto novo? Bože moj, bilo bi strašno da je naslov bio obukla se cipka, što je retkost. Što se scenske garderobe tiče. Jel to možda neka karta na koju igraš, u smislu da sigurno dobijaš publiku, a ako malo više pokažeš? Pa ne trudim se nikoga da dobijam na taj način, ali ja volim da svoje telo eksponiram u tom smislu, jer mislim da to zaslužuje. Dok izgledam ovako kako izgledam, ja ću tako da se prikazam. Prava bomba. Pa hvala ti. Šta kaže dečko na ove manekene u spotu? Kaže da su top i meni se dopadaju, momci su savršeni i odradili su profesionalno svoj posao. Jel bio ste vam prisutan to dok ste snimalo to? Pa nije, ali bili smo na vezi i eto, izabrali smo zajedno momke da budu pravi. Aha, znači on je učestvovao? Normalno, pa kako?